ono što je jako važno, to je da predlažemo kako da se to finansira. Dakle, kao i 2012. smatramo da treba, lokalne samouprave treba da izdvajaju 2%, s tim što 1% bi bio izdvojen za lokalne ili regionalne, a 1% bi išao na projekte. Važno je obezbediti održivo finansiranje. U toku javne rasprave vi ćete čuti predstavnike pojedinih medijskih udruženja da je to retrogradan stav. Nije tačno. U celoj Evropi postoji model. Za koji model bi se opredelili, to je nešto što treba da se dogovore na nivou države. A mi predlažemo donošenje zakona o javno-privatnom partnerstvu, dakle da se regulišu i regionalni javni servisi i status novosti, politike i tanjuga, ali u svakom slučaju postoji mogućnost, postoji model i to je jedini način. Država je dužna da obezbedi i javni interes, a to znači da svi građani Srbije imaju pravo na objektivno, pravovremeno, nepristrasno informisanje i država to mora da obezbedi. Predstavnici medijskih udruženja koji zagovaraju, koji se protive tome, po mom mišljenju, gledaju svoje interese. Njihov interes je da oni obezbede sredstva za postojanje svojih medija, kakvi god da su. Dakle, mi očekujemo da će država uvažiti argumente pre svega i vaše sredine i drugih gradova. Mi smatramo da je 6 regionalnih servisa minimalno, ali ako postoji interesovanje građana, treba ostaviti mogućnost svakome da to reši na najbolji mogući način.